se reči, na kolenima klečim. Život mi se menja, dotle da se skenjaš. Sve je ovo sada, jedna teška faza. Kada treba skontati šta valja i ne valja. Ako nekad padneš, nikad ne odustaj. Samo ustani brate i nastavi do cilja. Jer ako ne ustaneš odmah, ostaćeš iza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ripa, pa,